Postoji, dragi moji, u našem mozgu jedna žlezda koja se zove amigdala i zahvaljujući kojoj su nam u strahu ponekad velike oči. Ona nas preko naših čula upozorava na moguće opasnosti i tada mi na odgovarajući način reagujemo kako bismo se zaštitili. Ona je dakle naš saveznik i saradnik, ali problem može nastati ako je slepo slušamo i ako zbog toga propustimo neka životna zadovoljstva. I ponekad, naravno, nepotrebno impulsivno reagujemo. Ukoliko ne ostavimo dovoljno prostora između tog impulsa koji dobijamo od amigdale i uključivanja razuma u sve to. Dakle, potrebno je kada osetimo taj impuls koji nam amigdala šalje, kako bismo se zaštitili, istog trenutka uključimo i razum kako bismo ocenili da li je vreme za neku vrstu naše reakcije i kakvu. Jer ako uvek ishitreno reagujemo po nalogu amigdale, može nam se desiti da se posle toga kajemo, a kajanje naravno ne doprinosi ni našem mentalnom zdravlju, a ni fizičkom, tako da ćemo sebe lišiti nekih kajanja ukoliko dozvolimo razumu da se umeša u posao naše amigdale.